Ove subote prvu jutarnju kafu pijemo u pauzi proba predstave Gradovi koji više ne postoje, a naša gošća je glumica Marija Bergam. Dobro jutro. Kako izgleda jutro na probi? Dobro jutro. Lepo. Zaista, cijel ovaj proces je meni predivan i jako prijatan iz više razloga. Pre svega, ekipa ljudi i igrača sa kojima radim su divni. I ja sam prestala da igram sa svojih 18 godina kada sam upisala Fakultet dramskih umetnosti. I od tada imam želju da radim projekat. Ovo nije plesni projekat, ovo je zapravo plesno-dramski, možda čak više dramsko-plesni projekat. Koreografkinja i rediteljka Konstanca Makras to nekako veoma hrabro i do kraja povezuje. Ona ume da kaže kao kad neko samo igra, kao to može i moja baba, kao hoću da govorite i igrate u isto vreme. I nekako ima snage i hrabrosti da izgura do kraja. Veruje u to i onda i nama je prenela tu veru, tako da eto, iako nisam bila na početku toliko, nisam se osjećala komforno ipak u tom, da kažem, profesionalnom plesu, jer nisam bila u formi. Sada već nekako sam potpuno se vratila u formu, a oni kojima je bilo nezamislivo da govore tolike deonice teksta, mislim da nisu ni svesni koliko su dobri i prirodni i koliko su počeli lepo da govore. Rekla si, ovo je dramsko-plesna predstava, pa o čemu ona govori? Postoji jedno filozofsko štivo, zove se umetnost sećanja i zapravo ona istražuje kako prostore i sećanja na neke prostore, kako žive u nama, kako ih mi doživljavamo, kako ih vraćamo. Tako da ta ideja o bombardovanim gradovima i sećanjima na bombardovane gradove koji su u nama. Kada je reč o glumi, Mariju je šira publika upoznala u seriji Senke nad Balkanom. Pitamo je kako se seća tih početaka. Pa kako gledam kao na zaista priliku i da uradim ozbiljan, veliki, gabaritni lik i da nekako isprobam koliko zapravo mogu ili ne mogu nešto da uradim. Težak je zadatak bio. Ja svakako to iskustveno nisam mogla da pratim, ali zadovoljna sam. Igrala si u našoj seriji Vojna akademija. Tu je igrao i tvoj suprug Raša Bukvić. Da li ste se sretali na snimanjima? Nismo imali zajedničkih scena. Nešto, ja sam zapravo u toj sceni statirala, on je glumio i nešto u prolazu, ali još uvijek nismo imali projekat na kome da imamo zajedničku scenu. Meni je uvijek ta serija bila nekako interesantna. Šta znam, vojska, to tako, na balijske škole, telo je egzotično. Ja sam igrala doktorku, pa šta znam, bilo je lepo. Bilo je lepo sarađivati sa Bokim Perićem. Imaš samo 28 godina, već si ostvarila značajne uloge, imaš dete, udata si. Da li misliš da si mnogo toga postigla i kakvi su ti neki dalji planovi? Imam osjećaj da ne radim previše, da imam neki lep raspored poslova, tako da suštinski dosta vremena imam i pre svega za dete i za sebe i za porodicu. Ne osjećam to. Dobro, sad ovo je ekstremno intenzivno, zaista ko živ, ko mrtav na ovim probama. Ali generalno ne. Radivo je, on je, da kažem, mnogo zaposleni. Kako bi glasio neki tvoj životni moto na koji evo ovih dana često pomisliš? Trenutno, vezano za ovu predstavu, ko preživi, pričat će. Toliko. O predstavi Gradovi kojih više nema pričat će još dugo publika koja je prisustvovala premijeri ovog odličnog plesno-dramskog komada kojim je Bitev Dance kompanija na najbolji način obeležila 10 godina postupnosti.